Mi se ne skidamo ni sa televizije, niti sada iz pozorišta, što je velika sreća. Radili smo 2 godine naporno što se tiče serije, opet pripremili smo u tim nekim pauzama koje smo sticajem okolnosti imali i ovu našu predstavu i mi je sada baš dosta igramo. Evo, malo sa maskama, malo na sceni bez maske, ali se trudimo i živelo pozorište, šta da kažem. Interesantna, teška i nažalost popularna tema. Ali smo se mi potrudili da to sve bude nekako u slavu života, u slavu porodice, u slavu sve one rođene i nerođene dece, one koje čekaju da dođu na red. Pozorište, ja volim pozorište sa happy endom. Evo, mi nudimo tu priču sa verom u Boga da eto tako i bude kao rezultat u nekim porodicama koje su sa tom pričom zapeli. Divno je sa Vladanom, ja Vladana mnogo volim kao kolegu i eto sticajem okolnosti dok smo to snimali smo se dobro i upoznali i onda je čarobno kad imaš te oči koje znaš do u srž, do u atom, do u suštinu, tako da smo, uvek mi je zadovoljstvo sa njim da igram, volim tu scenu da delim sa njim.